Poštovani gledalci, ekskluzivno prije godinu dana u CD uživo Jasenko Selimović Srelija i Bosanac, kandidat Švedske narodne partije za Evropski parlament. Bili su evropski izbori. Jasenko je osoba sa nekoliko akademskih titula, režiser, umjetnik, kulturni javni radnik, pisac, direktor, izuzetno ugledan u cijeloj Švedskoj. I evo godinu kasnije Jasenko ulazi u Evropski parlament. Vijest je objavio Face, sinoć ekskluzivno, evo večeras u CDU uživo. Prvi Bosanac koji ispred neke države, članice Evropske unije, ulazi u najvažniju evropsku instituciju. Čestitam Jasenko, bravo, ponosni smo i dobro večer. Dobro večer, Sara, dobro večer, puno hvala na pozivu. Kako je to sve išlo? Jer treće mjesto na izborima prošle godine nije bilo dovoljno za ulazak u EP, iako je bilo glasova zaista mnogo, više od 20.000. Međutim, nekako se okolnosti promijenile. I šta se i kako desilo? Yes. Evo, desilo se, malo smo zakasnili, šta je to, jedno 7-8 mjeseci kasnimo, ali nema veze, uspjeli smo da to uradimo kako treba. Ja sam sad, bit ću izabran u Evropski parlament za koji dan formalno i početkom, krajem ljeta, znači negdje, šta to bude, negdje u krajem augusta, počet ću da radim dole kao predstavnik Švedske države. Strašno mi je drago, moram reći, strašno mi je drago, stvarno. Ne samo zbog toga što sve te neke ideje koje, o kojima sam ja pričao mogu da se ispune, nego mi je strašno drago i što ti svi ljudi koji su radili, koji su pravili ovu kampanju, koji su crkli radeći da se ovo desi, da to nije bilo uzaludno. Evo, desilo se i sad mi je strašno drago, stvarno. Pa nama je, i nama je drago sad da imamo. U Europi smo sa pojedincima, uvijek govorimo da imamo tako jake pojedince, a tako slabu državu, to na svijetu nema. A Jasenko, upravo smo emitovali izjave evropskog komesara Hana, dakle namjerno urednički smo upravo tako smjestili njega, pa onda tebe. Dakle, on govori da moramo, i mi znamo da moramo, u Evropsku uniju čim prije. I on to govori i našim, neću da ih ružim vlastodržcima, ali državnicima da im tepamo. Ali oni koče. Šta nam je činiti? Čini mi se da je to najvažnija stvar koja nam se treba desiti. Ima puno ljudi u Bosni kojima to ne odgovara. Oni će izgubiti svoju vlast, oni će izgubiti to malo moći koje imaju, oni će izgubiti svoju mogućnost da se obogate, a narodu će biti puno bolje. Kad se to desi? Kad uđemo u Evropsku zajednicu. Znači, šta će desiti? Biće mirno dole. To je najvažnije što će desiti. Nećemo imati ovakve vijesti kakve počinje ova emisija. Ja sam sad slušao 10 minuta vijesti. To je užas. I to je, nažalost, naša neka svakodnevnica. Kad odemo u Evropsku zajednicu, kad se jednom Evropska zajednica Unija proširi na Bosnu i Hercegovinu i na ostale zemlje Balkana, stvorit će se neki mir, stvorit će se neki red, neki kontinuitet, neka ekonomska mogućnost za prosperitet, neke radni poslovi, nauke, neki ljudi koji će donijeti tu investicije. I to je jako važno da se desi. Čini mi se da je to jedna od najvažnijih stvari koje nam može da se desi. A ima mnogo ljudi, neću da kažem koji, ali ima ih mnogo kojima to ne odgovara. Mm-hmm. I zato se bori da se ne desi. Reći ću ja koji su. Ovi koji su se nakrali, koji imaju aferima i onda taj proces ulaska u Evropsku uniju, da uprostimo, to je Sanader. Dakle, i Hrvatska da bi ušla unutra morala je da podnese, da opet još više uprostimo, žrtvenog jarca. E, mi imamo malo više jarčeva. I onda oni normalno, kako će onda da nas odvedu u Evropsku uniju kada su oni ti jarčevi? Jasenko, šta je, koliko je uopšte realno, kako bih rekao, moguće da mi što prije, čim prije, na uslovno rečeno vanredno, na brzinu uđemo u Evropsku uniju? I uopšte, redovno, kada, kako? Ja mislim da je to stvar koja jako ovisi o tome kako mi radimo. To je stvar toga koliko uspijemo da radimo, uspijemo da se udružimo, da zajednički ostvarujemo taj neki cilj koji je neki nacionalni interes te zemlje. Ima zemalja koje kad su ušle u Evropsku zajednicu, su bile na lošijem stupnju, bile su lošije organizovane
bili su siromašnije, bile su prema mnogim kriterijima nisu zaslužile da uđu prije Bosne i Hercegovine tamo. Ali su radili zajednički, skupili svoje snage, svi zajedno pomagali se i uspjeli to da napraviti. Naš je problem, ta neka svađa koja ide do krajnosti, u kojoj se mi ne pomažemo, u kojoj ljudi ne rade jedni za druge i prvenstveno ne rade za jedan nacionalni interes neke Bosne i Hercegovine. Kako da to formulišem? Šta ti kao Šveđanin možeš da uradiš za sebe kao Bosanca? Dakle, šta ti kao Šveđanin možeš da uradiš za svoju matičnu pravu domovinu Bosnu i Hercegovinu? Ja mislim da se puno može uraditi. Ja predstavljam Švedsku u Evropskom parlamentu, ali ja isto tako radim za Bosnu i Hercegovinu i radit ću za Bosnu i Hercegovinu. Evo šta se treba uraditi. Treba jednostavno da se prestanemo, da se svađamo i da svako neko svoj neki interes gura do krajnosti, toliko da se čak počinje da škodi njemu samo. Šta Šveđani rade? Treba se od njih naučiti kako oni to rade. Oni se dogovore šta je nacionalni interes. Njima ima neki nacionalni interes koji se, recimo, ova telekom industrija, koja je njima jako važna, na njoj žive, od toga svi ovdje živimo. I kad oni rade na tome, onda svi rade na tome. I stranci, i od njih se očekuje da rade na tome, i Šveđani, i razne vjere, i razne nacionalnosti, i razne partije, svi se udruže da rade na tome što je njihov nacionalni interes. Kod nas nema svijesti o tome. Kod nas je to svako svoje, koliko ja mogu da se obogatim za sebe, baš me briga kako će drugima biti. E tu treba praviti neku organizaciju ljudi, neke strukture koje će nam pomoći da zajednički radimo na ostvarenju toga. Misliš nešto ono van institucionalno, pošto institucije, uglavnom lideri, politički, možda ne svi, ali neće, ne mogu, ne znaju i tako dalje, ali da ipak to bude, kako bih rekao, sve što govoriš, nekako sve opšta akcija, kako bih rekao, medija, javnosti, organizacija, nevladine organizacija, svi. Jer pazi, kad govoriš o nacionalnom interesu, nama su taj interes definisali upravo sada Evropa njemačko-britanskom inicijativom, a koju opet gura Talijanka Mogherini. Znači, nacionalni interes da uđemo u Evropsku uniju, to nam je nacionalni interes. E sada, oni guraju ove koji bi to trebalo da poguraju, da to guraju, a ovi koji bi trebalo da to guraju, oni koče. I tu smo, evo, Han je sav nakostrižen kao horoz, jer ne može da vjeruje šta se dešava. Dakle, postoji način da mi Evropi i na drugi način, mimo vlasti, institucija, kažemo, hoćemo pothitno tamo. Kako ne? Ima taj način neki da se svi udružimo u tome. I narod, i mediji, i političari koji hoće, i političari koji se za to zalažu, i lideri nekih organizacija, i nevladine organizacije, i preduzeća. I svi se mogu udružiti da rade na tome. Jer ako nam je to važno, onda radimo da se to ostvari. A ovi koji neće, nek idu na svoju stranu, nek se gube. Mi ćemo pretrčati. Jer tu je najveći problem, što se mi ne udružimo, mi svi u tome, svako sebi traži svoj interes, svoju neku u tome, da se nešto mala neka para okrene, sopstvena, ta je važnija nego nacionalni interes koji će svima pomoći. I tu treba da se udružimo. Ima Evropljana koji hoće da nam pomognu, ima razni partija koje hoće da mu pomognu. Ja sam rekao, sarađivaću sa svim partijama, sa crnim đavolom koji hoće da proširi Evropsku uniju do Balkana, do svih zemalja. Sarađivaću sa svima, ali to mora da se desi. I neka, ako budemo radili, ima neka realna perspektiva nekih 5-8 godina, to bi se moralo desiti. Ako budemo radili. A to zahtjeva da svi zajedno radimo na istom cilju. Ako dozvolimo ove neke podjele, nacionalizme, gluposti, sve ovo što se dešava svaki dan, a onda će to puno dublje, puno dalje trajati. Za kraj, osim nama rekao, mi jednom napisao, pisati, pisati, stalno pisati, reagovati na svaki ispad
jer masa je tekstova koje si ti napisao u Bosni i za Bosnu. Ja sad ne mogu reći da si jedini u toj zemlji koji je to je tako pisao u Bosni, ali no, sigurno mogu da kažem da si, da si baš ono najviše od svih javnog života pisao, režirao, borio se i tako dalje. I to je bilo, za one koji ne znaju, veoma hrabro i vrlo, vrlo opasno. Po život opasno. Rizikovao si, znaš to? Neke ih se nade, nek rade šta god hoće. Svašta su radili. Svašta su radili, neki aute razbijali, prijetili, ne znam, svašta nešto. Ja im kažem, eto vas tamo, ja ću ovo raditi jer meni je ovo važno. Meni je ovo važno, znaš zašto? Ja sam iz te zemlje. Meni je ta zemlja draga. Meni je važno da ti ljudi koji su u toj zemlji, da im bude bolje. Ja radim za ovu zemlju, za Švedsku u kojoj sad živim. Naravno, nje sam predstavim. Ali ja ću sve dati da uradim za tu zemlju koja je dole. I svi ti koji su se udruživali, prijatelji, pisali pisma, pisali, svašta nešto radili, ma Bože sačuva. Eto ih, radite vi, eto vas tamo. A mi ćemo, mi koji hoćemo da se nešto desi u toj zemlji, nadam se da ćemo se uspjeti udružiti da nešto napravimo zajednički. Jer nema bez zajedničkog rada. Niko ovo ne može sam uraditi. Proširiti Evropsku uniju do Bosne i Hercegovine i do Balkana ne može jedan čovjek. Ali možemo mi svi skupa. Ja sam rekao, ja ću na tome raditi od prvog dana. Treba mi neki mali, neki rok uhodavanja dole da dođem, da vidim šta je, gdje je, kako je. I iza toga ću odmah početi da radim na tome. I važno je da smo svi na tome, da svi pazimo, da pomažemo se, da radimo, da sarađujemo i onda se nešto može desiti. Jer to je nama zemlji važno, to je našoj djeci važno. Sjetite se samo kad je Španija ušla u tu evropsku zajednicu, to je 30 godina. To je bila zemlja siromašna, razvijena, mi smo se šprdali na račun Španije. To je bila manjana zemlja. Sad je Španija ozbiljna zemlja. Sad je Španija dio neke Evropske unije, zemlja koja odlučuje, koja ima pare, koja, dobro, ima neku krizu, ali ta kriza je na sasvim nekom drugom nivou nego te naše neki konflikti kod nas. Znači, Evropska zajednica nam je jedna sigurnost mira, prosperiteta, da naša djeca ne gledaju kako će što prije negdje uspjeti, nego da imaju jednu zemlju gdje hoće da ostanu. I to moramo raditi svi skupa, svi kojima je važno to, svi koji mogu da stave svoje konflikte na stranu i da rade nešto zajednički, da se to ostvari, da stvorimo neku bolju budućnost. E ja ću to raditi. Ko neće, ne mora. Eto vas tamo. Imam ja plan za tebe, dobar. Budeš u Evropskom parlamentu. Koliko je tamo mandat? Koliko se tamo? Ja ću biti tamo 4,5 godine. Znači, počinjem sad iza ljeta, 4 godine. Eto, dobro, malo više od 4 godine. Iza 4,5 godine tom akcijom je tamo sa svim tim žutim, plavim, crnim đavolima, anđelima, svima se napraviš da uđemo u Evropsku uniju, a onda se vratiš ovdje i budeš predsjednik Evropske Bosne i Hercegovine. Dobro plan, a? Kad bude Bosna i Hercegovina Evropska, tad ćemo se sresti i čestitat ćemo svi jedni drugima da smo ovo napravili. A treba raditi. Ne treba se opustiti, treba raditi, jer ima ih puno koji to neće. Ima ih senade previše. I treba svi mi koji hoćemo, treba da radimo zajednički. Jeste. Još jednom čestitamo, bravo, to je, sami sebi čestitamo, naš čovjek. Puno hvala. Hvala ti, Jasenko, dakle, prvi Bosanac koji je u Evropskom parlamentu predstavnik jedne države, dakle, Švedske, članice Evropske unije, zapamtite vi koji ne znate, Jasenko Selimović, ekskluzivna vijest, inače na CDU i gostovanje večeras u CDU.